Elektronska uprava, elektronska overa, poslovanje, elektronsko knjiženje, fakturisanje i plaćanje. Sve je to najavljeno, uvedeno ili se uvodi jer ubrzava procese, smanjuje birokratiju i papirologiju i poslovanje preduzeća i pojedinaca čini efikasnijim. Međutim, u praksi nije tako savršeno, nešto je čak i nepotrebno sporo i komplikovano zbog mnogih drugih razloga koji često i nisu digitalne prirode. Šta kaže vlada, a šta kažu preduzetnici, pitala je Ana Zubehari. Elektronska overa zdravstvene knjižice, dobijanje recepata, registracija firmi, uplata pazara. Digitalizacijom nam je omogućeno da izbegnemo dosadnu birokratiju i iz fotelje završimo ono na što smo nekada gubili vreme. Posebno nam je drago što su u grupu ovih velikih reformi koji su realizovane, su se pridružile i dve dugogodišnje inicijative za suzbijanje sive ekonomije i nelojalne konkurencije, kao što su e-fakture i digitalna fiskalizacija. Danas imamo gotovo 1,7 miliona e-građana, a samo elektronskom razmenom podataka po službenoj dužnosti smo uštedili građanima blizu 150 miliona odlazaka na šaltere. U takozvanoj sivoj knjizi 15 godina unazad beleže se pomaci i zastoji u uklanjanju birokratskih prepreka. Kako se navodi, od 320 inicijativa prihvaćeno je 155. A prava reforma je počela, kako navodi premijerka, kada je ona ušla u vladu. Te 2016. godine svi naši podaci, počevši od naših matičnih knjiga rođenih, su bili u papirnom obliku. I svi naši dokumenti, jel podatke u tom smislu sistematizovanom nismo ni imali kao država i kao javna uprava, su stajali u takozvanim server sobama, pored svake kancelarije, u nekom sobičku i tako su čuvani. Danas mi zaista imamo e-upravu. I ono što je još važnije, što smo je implementirali na način da svi vide njene benefite. Ali pored benefita, privrednici i preduzetnici vide i dosta nedostataka. Umesto ubrzavanja procesa, kažu, neki su još usporeni. Evo upravo jedan primjer su elektronske fakture, gde smo imali najpre probleme u radu sa samom platformom, a zatim imamo i česte izmene zakona, odnosno da bi se uskladilo poslovanje prema novom sistemu rada. Ono da su bile najveće žalbe preduzetnika jesu upravo preduzetnici koji isporučuju robu, odnosno smatraju da im se uvećao pravno-birokratski posao, da oni sada moraju da štampaju fakturu, odnosno otpremnicu, da je overe i zatim da je priložu za elektronsku fakturu. Često pada sistem, pa onda dolazi do nagomilavanja tih faktura i faktura, stalne promene u programu, u aplikaciji, gde onda mora često da se programeri da ulaze, ali to su verovatno stvari da bi se rešili ti problemi. Onda imamo duplu evidenciju kod knjižnih odobrenja, gde vi pošaljete svom komitentu, ali tako, knjižno odobrenje, i onda on mora da vam da izjavu da ste vi, da nije taj PDV koristio, papirnu izjavu, onda to više nije ni digitalna fiskalizacija. Kako kažu, sistemi koji se uvode nisu uvek usklađeni sa zakonima, a mnogo je nepredviđenih okolnosti. Oko nestanka neta, oko nestanka struje, kasne su još uvek u roku, još je godinu dana, su stare bezmalo godinu dana, za dve godine ima maltene izlazi garancije, dolazići do kvarova. Kako ćemo rešiti u tom trenutku ako stane kasa? Da li radnja, odnosno firma, treba da prestane da radi dok se kasa ne popravi? I u sivoj knjizi stoji da su neke od inicijativa predugo na čekanju. Ima nečeg što čekamo dugi niz godina, to su parafiskalni nameti koji nikako da se reše. I ono što je moj neslavni favorit, to je porodinska naknada za preduzetnice, koja zapravo nikako ne bi smela da postoji u onom obliku kakva je sad. Žena koja je preduzetnica bukvalno mora da se odlučuje između svog biznisa i materinstva, što nikako ne sme da bude. To je, mnogi bi rekli, pogotovo iz organizacija, iz NALED-a i iz drugih organizacija, bi rekli da je to zapravo oblik diskriminacije. Da se napravi taj, to se zove registar neporeskih nameta, da se zapravo ustanovi jedan jedinstveni sistem koliko se plaća taksi, naknada, zašto se plaća, zašto ne, a ne da kao danas imamo jednu rasulu u sistemu gde jedno plaćate u Leskovcu, drugo plaćate u Nišu, jedno u Somboru, drugo u Subotici, ne znate šta, gde plaćate, u svakom delu države imate neki drugi sistem i stalno lokalne samouprave uvode nove namete.
Šta je ono što bi zaista olakšalo privrednicima poslovanje? Ono na čemu insistiramo jeste unapređenje poslovanja i unapređenje poreskog sistema kroz jednu inicijativu Ne zatvaraj, gde pre svega tražimo da se izvrši gradacija kazni koje su propisane zakonom, odnosno prosto da ako je neko stvarno utajio porez, da se na njega odnose maksimalne kazne u odnosu na neke tehničke nedostatke koje mogu biti u samom maloprodajnom objektu ili privredi. Kao što je nekoliko dinara manjka ili viška u kasi zbog kojih privrednici u Srbiji zatvaraju svoje firme. Ana Zulbehari, Televizija Nova.